Učim, znam, vredim, naziv je projekta koji se već četvrtu godinu za redom sprovodi u Novom Sadu i šire. Ideja je da se lik i delo najuspešnijih učenika predstave na bilbordima širom grada, a mi svakoga dana u Novosadskom popodnevu predstavljamo nekog od tih učenika. Naš gost danas je Jovan Dragićević, učenik sedmog razreda osnovne škole Prva vojvođanska brigada. Jovane, dobroveče, dobrodošao u Novosadsko Dobro popodne. večer, hvala na pozivu. Da kažemo našim gledalcima da je razlog zbog koje ste se ti našao na bilbordu u gradu prva nagrada na republičkom takmičenju iz tehničkog i informatičkog obrazovanja automodelarstvo. Da, točno. Kako je došlo do toga da se prijavite baš na ovo takmičenje i šta je bio u stvari vaš zadatak? Pa, uvek kad sam bio mlađi, ja sam posmatrao tatu kako popravlja nešto radi, ja sam pomagao njemu i onda kad sam video da postoji to takmičenje iz tehničkog, u početku sam razmišljao da li treba da se prijavim ili ne, a onda sam video da dosta mojih drugara je takođe zainteresovao situaciju i odlučili smo se i zajedno se prijavimo na tu sekciju u školi. Ja sam se odlučio za automodelarstvo, dok su neki drugi se odlučili, na primjer, za avio ili raketno modelarstvo, na primjer. I to su upravo tvoji drugari i oni su ostvarili dosta dobar rezultat upravo na ovom takmičenju. Pomenućemo kasnije konkretno šta su u stvari oni osvojili. Šta je bio konkretno zadatak takmičara koji su se prijavili za automodelarstvo? Za automodelarstvo takmičenje se sastoji iz dva dela. To je teorijski deo, gde se rade testovi i teorijsko znanje, i praktičan rad gde treba da se sastavi auto i gde se taj auto koristi. Za te testove oni su bili verovatno najteži deo tog takmičenja, zato što nije bilo lako pripremiti se i učili smo iz više udžbenika svi zajedno, mada bilo bi mi mnogo teže da sam sam učio. Ovo je više bilo ono druženje, jer se drugari s kojima sam prošao su drugari s kojima inače provodim slobodno vreme. Kako je izgledalo samo takmičenje? Da li ste unapred znali koji automobile ćete morati da sastavite? Da, sve smo to znali. Imali smo jedan auto koji smo tokom opštinskog, okružnog i republičkog takmičenja, praktično od opštinskog do republičkog, jedan auto će se završiti, jedan auto će biti kompletan, a posebno drugi auto se koristi ima jedna velika staza i gađaju se te mete i što je bolje se pogodi, što više bodova, to ću imati više bodova na kraju. To se sve sabira i sa bodovima sa testa i sa time koliko sam dobro napravio taj deo auta koji je zadat za takmičenje. Sa ovog teorijskog dela da plus ovaj praktičan to deo. se sabira na kraju teorijski deo nosi 50% bodova, a praktičan deo je podeljen na ta dva dela. Jedan deo nosi 30, to je to puštanje auta, a drugi deo nosi 20, to je pravljenje. I koliko bodova je bilo potrebno za prvo mesto na republičkom? Bilo je preko 90, 91, ja mislim da je bio. Koliko si ti imao? Pa da, ja sam imao 91. 91. Da. Dobro, od momenta kada ste odlučili da se, mislim na tebe i tvoje drugare, da se prijavite za ovo takmičenje, koliko vam je značila podrška vašeg nastavnika? Pa to je bila stvarno ogromna podrška. Ja u početku nisam verovao da ću uopšte plasirati dalje od okružnog takmičenja, kamoli da osvojim republičko takmičenje. On je uvek verovao u sve nas, meni je uvek govorio ti ćeš biti odličan, ti jako dobro ovo razumeš, imaš jako dobru logiku, sigurno ćeš biti jako dobar, iako ja to nisam verovao u početku, ali... I zajedno ste u stvari prolazili stepenicu po stepenicu Da, do tog republičkog. on mi sve objasnio od početka do kraja. Kako se zove nastavnik? Hoćemo da ga Na, pozdravimo sada. nastavnik se zove Miljan Bugarin i možemo da ga pozdravimo sad. Evo, pozdravljamo nastavnika Miljana Bugarina, a drugari koji su takođe učestvovali na republičkom i osvojili drugo mesto, je li tako? Osvojili su dva druga i jedno treće mesto. Nas To je četvorica takođe sekcija. odličan O, da. rezultat. Da. Oni ovoga puta nisu se našli na bilbordu, ali to nije razlog da ih ne pomenemo danas Da. i da pozdravimo i njih takođe. Šta su oni imali za zadatak? Aviomodelarstvo? A jedan od njih je imao avio, a dvojica su se zajedno plasirali na raketno modelarstvo. S tom prilikom treba bi da ih pozdravim, Aleksa Bobar,
Stefan Adenović i Stefan Lečić. Kako izgleda jedan čas na kojem se vi pripremate za takmičenje? Kako je to izgledalo? Da kažemo u našim gledalcima, da im malo približimo tu atmosferu, tu radnu atmosferu sa vašeg časa. Pa, mi smo radili odvojeno. Roditelji su trebali da potpišu da mi idemo u naprednu grupu đaka, učenika, i mi smo radili u odvojenoj učionici i od ostatka razreda. Ostatak razreda radio po standardno lekcije i sve to, a mi smo odvojeno tamo imali, naš nastavnik je nama posvetio najviše vremena, a ostalim onaj drugi nastavnik koji se tu nađe. Objašnjavao nam je, bukvalno nas je naučio kako se to radi, davao nam je testove, nabio testove od prošlih godina. Kao što sam rekao, učili smo iz više udžbenika, ne samo iz jednog, da bi se pripremili kompletno. Ozbiljna priprema za republičko takmičenje, i kad je stigla ta prva nagrada, kakva je bila tvoja reakcija? Pa ja sam mislio da sam zapravo jako loše uradio sve što tamo trebalo. Nisam što ću očekivao da ću uspeti da uopšte uđem u prvih tri, a kamoli ne prvi. Bilo je odlično, odmah sam javio svima. Svi su bili srećni kad su oni saznali da su i oni osvojili razna mesta. Bio je jako veliki uspeh i baš smo bili srećni. I posle toga je stigla vest da će se tvoje lice naći na bilbordu u gradu, upravo kao rezultat tog uspeha na republičkom takmičenju. Šta su rekli mama i tata i članovi tvoje porodice? Pa odmah prvi dan, svi su zvali da čestitaju, svaka čast. Bio je stvarno čudno, uvek sam viđao prošle godine, viđao sam drugu decu na tim bilbordima, znao sam kako tu treba da se, sad treba se urediti da se tu dospe, i to je čak bilo pre nego što sam se uopšte prijavio za to takmičenje. Nikad nisam mislio da ću se ja ikad tu dospeti. Čak i dok se takmičio, to mi nije palo na pamet da ja možda mogu tamo da izađem. Tek posle jedan dan, par dana nakon takmičenja, došao je poziv da žele da mene fotografišu i da me stave na bilbord. Da ćeš se naći na bilbordu. Konkretno, bilbord sa tvojim likom je na Novom naselju? No, naselju, da, u ulici Raše Radujkova, odmah pored e-gimnazije. Jovane, kakvi su planovi za dalje školovanje? Za dalje školovanje? Pa prije takmičenja sam bio praktično 100% siguran da ću pisati neku gimnaziju za prirodne nauke vezano za matematiku, ali sada tu je i elektrotehnička škola me baš privlači. Eto što se desi kada odete na republičko takmičenje iz tehničkog i informatičkog. Promene se planovi za buduće školovanje. U svakom slučaju, ja ti čestitam, želim ti još puno uspeha i nadam se da će biti prilike da se takođe družimo ovde u Novosadskom popodnevu i da predstavimo neke tvoje buduće uspehe. Sigurna sam da će toga biti još. Hvala vam.